I Ćao drugari! Prvi put, ajmo drugi put. Ćao drugari! Dobrodošli ste u moj novi video i kao što vidite po naslovu, danas smo ponovo ove godine na Kopaoniku i sada smo se spremili, ovako idemo na skijanje, naravno još nismo stali na skijanje. Ja ću samo javno da zamolim da me ne vodiš samo po nekim stazama, znači je postala strašno dobar vozač. Ali tako se strašno plaši, ali dobro. Ne se strašno, ali ne želim da idem tamo na neke strane. Nije ni ona loš u skijanju. Uglavnom, drugari, idemo sada... Ali to je teča. Da, to je teča, tamo igra se sa Inom i Arijom, spušta ih iz ovo brdašce. Uglavnom, mi sad idemo da skijamo i javit ćemo vam se posle. Ćao! Evo, ove pripreme za skijanje, tatino, znači jedno sam ga nagovorila, kako je ovo krenulo, ne znam ni kako će se završiti, iskreno mislim da neće proći baš najbolje, ali evo oni se već muče ovdje da obuju pancerice, tako da nismo još došli ni do skija, ali vidjet ćemo. I evo, tata je spreman, pogledajte ga, da ćemo bez mojih skija stani, ali uglavnom to je tatin instruktor i sada idemo da tata uči da skiji, naravno zabeležit ću vam sve. Nadam se da je tata dobro, tako da evo čekam da vidim, moram malo da se smijem dok gledam kako uči da skije, tako da idemo. Moram da vam pokažem samo koliko je magla ovamo, apsolutno se ništa ne vidi, a ko zna kako će to bude kada se skroz budemo popeli do gore. Tako da, evo ja sam ovdje na skijama, idemo polako i idem da vidim gdje tata uči da skije, da vam zabeležim i to. Gdje si tata? Otkud vi? Ja došla, kako ti ide? Evo, dječji vrtić. Dječji vrtić, Ski vrtić, tu sam ja. ali malo bolje od ovo. Ali vidi, gledaj, što ti kaže, vidi. Jel ih vidiš aki? Skije, znaš. Ajde, idemo. Ovo je vrh skije, prednji vez, zadnji vez, rep skije. Ovo je kanterica, ali ne kanterica za kantovanje, nego kant. Vidite, sve da ti naučiti skijaš, ajde samo gledaš. Ajde, idemo dalje. Ovo sad učenje malo na početku je stvarno dosta, ali ja nisam čeo sve sa ovdje, tako da ja se bar nadam da bih skijala sa njim jer stvarno je top skijati sa kultatom. Možemo na stazu. Nemam šta da kažem. Što da kažem? Biće sve top. Ovo je katastrofa, ja ne znam da ću moći da skijam danas ili sutra. Još kamo na nekom većem brdu, ovaj dječji vrtić, ja prešao dječji vrtić popada ovdje. Evo ga budi vidi. Ja ne verujem, katastrofa. Evo je tepka, sad moram da idem brzo da mi počnem da mi ne pobegne tamo odade na stazu bez mene. Evo je tepka. Skijaš. Šta? Kaže Marija u školi. Znam, vidjeli smo je sad se malo tu snimili. Jakica vozi roleri rošle, tako da vidim da je ide od drugog. Instruktor objašnjena treba da bude povijena onako malo napred i tako da. Učila mama šta. Ne znam ćemo je posle možda vidjeti na nekoj stazi. Teča iz Beča, nije iz Beča. Idemo sad na stazu. I evo je Inica mala, da si na maši.
A naravno posljedno zabeležim još malo tatu kada usavrši skijanje, pošto sigurno mu treba jedno sat Pošto mu je vremena da se... interval padanja, koliko pada na 5 sekundi ili 10? Bude negdje padao na 20 minuta, tačno. Da bismo uhvatili. Samo u dečijem vrtiću. A nas troje idemo da Gdje je skijemo. tato deči vrtić? Aha. Jo, ljudi, stali smo. Drugari, stali smo na žičari. Inače, ispričaj šta mi je radio instruktor. Išla sam ja samo čisto da se malo posjetim. Da, i sedimo mi na žičari, to jest ona i instruktor i on krene malo da ljulja žičari kada je Marina krenula da vrišti. Ja, i ljudi pored, bili neki ljudi pored mene. Ja kažem, molim vas, recite mu neki stari ljudi. Recite mu da se ne glupije. Da, inače, ovo vidite, ja sam mnogo plašna da mi slučajno ne ispadne telefon. Onda se plaši da ispadne telefon. Da se plaši da ispadnem sa žičara. Evo pogledajte koliko je magla ovde. Inače, dečo je toliko glasan da od njega, znači ovo kad pričam i bolje, ja ništa ne radim. Da. Da. Opremljene smo u fullu. Da, inače da vam se opet i sad ja još malo požalim. Juče ja sam tela rekao, ajde idem neku malo lakšu stazu, da se malo ne zagrejem, ali naravno nađe njen teča, to jest moj muž, kao idemo negdje, onda su me odveli su me tamo baš na onu strmu stazu i onda se pohvalim da ja juče ni jednom nisam pala dok su gospodice nađe njen teča pali po 2 puta, ja mislim. Jo. Pa, znate vi, ona, znači, tako sporo skija. Kako brzo, Snimi. Kako brzo skija, brate, prvi da padne. To je laž, verujte mi. Ja sam išla iza njih i znači imam malu dioptriju. Ona se sporije spušta stazom nego što žičarom ode do staze. I tata je savladao dečji vrtić. Evo ga ovdje, tako da postići se nama da idem na Mašinac. Mašinac! A možda i neće, ovo će biti jedini skijaš koji je odustao posle prvog časa. A nije. I to bi bilo to za današnji dan što se tiče skijanja, mislim da ću odustati. Ali se borim svim silama da nastavim. Idemo još sat vremena novih. Vidimo se kasnije. I evo ljudi, mi smo se našli s tatom ovdje. Tata, kako ti ide? Ide vrhunski, evo, naučio sam, kako beše pa evo? Plug. Plug i ovaj... I zakret u plug. U plugu, levo i desno, tako? Evo, svaka ti čast. I, da sam... Sad ne možemo da čekamo, aj kao. Hoćete ispred mene da vidite, iza mene vidite, da vidite kako skijam. Jo, ajde. Mi smo završili skijanje za danas. Moram da vam kažem da je bukvalno prehladno i da je tolika magla da se apsolutno ništa ne vidi, a tek kada se popnete gore i kada treba da se spustite, apsolutno se ništa ne vidi, tako da smo mi skijanje odložili za sutra, za danas smo završili i toliko smo gladni, tako da idemo sada da ručamo. Što krenemo, da te pitam kako je tebi bilo? Pa bilo mi je super. Kako sam očekivao će da bude, ovo je bilo super. Ali morate kažem, morate otkrijem jednu tajnu. Od sutra idem na ski skokove, više neću da skijem. Jao! Jer ovaj sport stvarno nije za mene. Jao, naravno, tata svakako nije bio loš kako je bilo na početku. Možda će on to još. Skivanje kad ono kreneš, to ti sve Pa teško, da, pa ti sve boli, noge, ruke, ne znam, globovi. Jedno čeka da skinem, može se sebi da sedem negdje. Dobro, ajde, onda idemo mi da ručamo i ručamo posle. Da. Javit ćemo se, čao. Ćao! I evo
Zbrzali smo se, sad smo sad ovdje malo da ručamo i gledamo snimke Katarija Skije kako mi skijamo, nešto smo zabeležili. Tetka, ona tu aviončić pokazuje. Pokazujem da mom suprugu tehniku aviončić, jer on nema pojma kako je naučio da skija, ništa to nije prošlo, tako, a skija je svaka čast. A obruklo mi tamo na žičari. Rekao je da vozim, kako si rekao? Vozim sporije od... Sporije nego što se popne žičarom. Više treba vremena da se spusti brate niz stazu nego da se popne gore. Hvala. Pa dobro, nije pogriješio nešto specijalno. Ej, samo da vam kažem, ja ponavljam još jednom, nijednom nisam pala, dok su Nađa i njen teča padali više puta. Hvala, molim lepo. I moram da vam pokažem, ali vidite kako Ina zaspala, kako je slatka i mala. Uglavnom mi sad idemo u hotel. Idemo u hotel da Nađa zaspije. I onda ćemo da vam se javimo kasnije. I evo ljudi, izašli smo malo da prošetamo. Moram da vam kažem da je toliko lepo i da apsolutno više nema magle. Uglavnom sada idemo svi zajedno na jedno veliko brdo da se sanka. Vidite, tamo je sankalište i sada ćemo da odemo tamo pošto Ina jako želi da se sanka, a ja moram da je ispunim tu želju. Samo da vam pokažem koliko je sada lepo i da uopšte više nema magle. Pre jedno 2-3 sata kada sam vam snimala i kada smo mi skijali, bila je toliko velika magla, ali sada je toliko prelepo, nema uopšte magle. Iskreno, baš bih voljela da sada idem na noćno skijanje, ali dobro, vidjet ćemo. Ina ovdje uživa, kod tata je vuče. Ina, desi! Evo, idem na brdo veliko. Hoćeš da se sankaš? Da. Ajde, maši! I moram da vam kažem da mi tata zada ide da se spustim iz ovog brdašice ovdje gdje se spuštaju deca. Iskreno malo me je blamo, ali nema veze, mislim da će Ina da priča sad kad budem otišla ja umjesto nje. Ali dobro, moram da ispadim izazov. Ajde da vidim to. Ajde, idi dole sad čekaj me. Hoću naravno što se sad čekam, ajde. Kad ja mogu da skijam, možeš i ti da se sanjaš. Polovi, majke mi moje polovitice. Idemo, 3, 4... Ode, Nađa, ide. Katastrofa! Mislila sam da će da pade, majke mi, kako me gurno jako. Sram te bilo! Imam ideju, aj sad ti da se spuštiš. Hoću, daj mi. Ajde, ajde. Ajde, inače umjesto mene. Ne, ti, moraš Ja. ti. Ajde. Ajde. Ajde, uzmi Inu. Dođinka. Hoću Levo, kako će tati da se spusti? Hoću da legnem. Kako god. Ajmo. Čekaj. Stani, djeca idu isto, stani. I... Čekaj na skijaša, idi, pokupite skijaša. Sad. Pa neću, nisam se... I ljudi, očigledno mu bolje ide sankanje nego skijanje. Ina plače što ona ne može se spustiti, ali evo sad će on naravno. Kako nisam ni ja jedini ovdje. Od starijih mislim, ovo sve djeca i ja. Ali iskreno moraš priznati da ti ide bolje ovo nego skijanje. Ja si vidjela dok si stigao. Svaka čast, ej, hoće Ina da ide. Dobro, idi, drži, idemo. Ajde. Idemo! 3, 4, sad! Juuu, ja se pišu. Kako je bilo? Kako je bilo, Ina? Super! Moram da vam priznam da je ovo stvarno prezanimljivo, ali ipak mislim da je za večeras dovoljno. Pokažem kako izgledaju staze kada je ceo deo za skijanje zatvoren, naravno i žičare. Toliko je lepo i pogledajte ovaj mesec. Mislim, naravno neće biti kao uživo sada, ali stvarno je baš lepo.
I ljudi, evo došli smo ovdje malo u spa centar i trenutno sam sama u bazenu, ali pridružili se i Ina, i Jasnica i Kat, tako da meni ovdje Miljina je što ću ovo kažem i ja ću se naravno baviti. Ćao! Ja sam jako umorna i evo samo da vam se javim, to jest da vam odjavim ovaj današnji video. Mislim da ću uspjeti još nešto da snimim, vidjet ću, ali ja sam se trudila da vam zabeležim sve što sam mogla. Tako da, to je bilo to što tiče ovog videa. Ukoliko vam se svidio, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Brkić Nađa i obavezno me zapratite na mom Instagram profilu i na TikToku, imate nove TikTokove i majice moja možete poručiti samo na sajtu www.brkićnađa.com. A mi se uskoro vidimo opet, volim vas, ćao!